U gradiću Santa Cecilia u Meksiku živeo je dečak Miguel. Bio mu je veliki san da postane muzičar poput njegovog idola Ernesta de la Cruza, autora čudesne pesme Ti pamti me. Međutim, Miguelova porodica nije se slagala sa tim. Nisu želeli nikakvog dodira s muzikom, zato što je mnogo godina ranije njegovu čukum babu Imeldu ostavio muž muzičar. Mislim da smo jedini u Meksiku koji mrzimo muziku, pobunio se dečak. Njegova prabaka, mama Koko, bila je jedina s kojim je mogao da priča o tome. Došao je Dan mrtvih, najvažniji praznik u gradu. U Miguelovoj kući pripreme su bile u punom jeku, kada je njegov pas Dante iznenada oborio i razbio ram sa fotografijom Imelde i njenog muža. Zahvaljujući toj nezgodi, došli su do neočekivanog otkrića. Fotografija je bila presavijena, a Miguel je shvatio da je muž njegove čukum babe Imelde držao gitaru. Nije mogao da mu vidi lice jer je fotografija bila pocepana, ali nije bilo sumnje da je ta gitara pripadala Ernestu de la Cruzu. To je značilo da je Ernesto bio njegov čukundeda. Dečak je odlučio da učestvuje u muzičkom takmičenju i svima pokaže šta ume. Zato je provalio u mauzolej Ernesta de la Cruza, u kom se čuvala njegova gitara. Želeo je da je pozajmi za takmičenje. Ja ću da sviram na trgu, baš kao što ste vi, saopštio je Miguel muzičarevom portretu. Uzeo je instrument i čim je odsvirao jedan ton, dogodilo se nešto čudesno. Oko njega se uskovitlao vihor zlatnih latica. Najednom Miguel je postao nevidljiv. Niko živ nije mogao da ga vidi osim Dantea, ali mrtvi, oni su i tekako mogli da ga vide. Miguel je prepoznao tetku Rositu, deku Hulija, tetku Viktoriju, ujka Oskara i ujka Felipea. Ne izgleda baš skroz mrtvo, rekla je tetka Viktorija. Ali ne izgleda baš ni živ, odgovorila je tetka Rosita. Treba nam mama Imelda, ona zna kako ovo da sredi, rekao je deka Julio. Ali mama Imelda bila je zarobljena na drugoj strani, jer je Miguel uzeo sliku sa oltara posvećenog precima. Preostalo im je samo da svi odu kod nje u zemlju mrtvih, preko mosta koji je povezivao svet umrlih sa svetom živih. Miguel je bio zapanjen zemljom mrtvih, koja je bila prepuna svetala i boja. Na nesreću, otkrio je da je proklet. Ukrao je gitaru mrtvog čoveka i ako se do svitanja ne bude vratio u zemlju živih, moraće zauvek da ostane tamo. Jedino rešenje bilo bi da dobije blagoslov nekoga iz njegove porodice. Imelda je bila spremna da ga blagoslovi, ali pod jednim uslovom, da zauvek zaboraviš muziku. Miguel to nikako nije mogao da prihvati i zato je pobegao. Morao je da nađe Ernesta de la Cruza, koji je takođe bio Miguelov predak, a koji bi pristao da mu da blagoslov. Miguel je usput sreo Ektora, koji je poznavao Ernesta. Kakva luda sreća! Ektor je obećao da će odvesti Miguela kod Ernesta, ali pod jednim uslovom. Kada se Miguel vrati u zemlju živih, mora da postavi Ektorovu sliku na oltar, kako ne bi bio zaboravljen. Ektor je pomogao Miguelu da se preruši u duha našminkavši ga. Eto, rekao je diveći se svom delu. Mrtav skroz naskroz. Pa ako stvarno hoćeš da dođeš do Ernesta, ima to muzičko takmičenje na trgu de la Cruz. Pobednik svira na njegovoj žurki, rekla je jedna od duša Miguelu i Ektoru. Eto kako će ga naći. Miguel je morao da pobedi. Posle malo oklevanja, dečak je zapevao na pozornici, a njegov nastup dočekan je aplauzom. Ali radost je bila kratkog veka. Iznenada se pojavila njegova pokojna porodica, rešena da ga pošalje nazad u zemlju živih. Miguel je ponovo pobegao i posle mnogo pustolovina uspeo da se ušunja u Ernestovu kuću. Pevač ga je srdačno dočekao i predstavio ga svima kao svog čukun unuka. Miguel je bio uzbuđen što je stajao pred Ernestom. Jesi li zažalio što si zbog muzike sve napustio? Pitao ga je. Čovek ne može protiv svoje sudbine, odgovorio je pevač. Ti i ja smo umetnici, Miguele. Naša porodica je svet. Ali Ektor je iznenada prekinuo razgovor i razotkrio užasnu istinu. Ernesto de la Cruz nije bio autor svojih pesama, već Ektor. Njih dvojica nastupali su zajedno, sve dok jednog dana Ernesto nije otrovao Ektora i ukrao njegove pesme.
Ernesto je bio besan. Nije smeo da rizikuje da se Miguel vrati u zemlju živih i ispriča svima šta je otkrio. Zato je bacio njega i Ektora u duboku pećinu. U toj podzemnoj pećini Miguel je saznao još nešto neočekivano. Čovek na slici koju je oborio nije bio Ernesto, već Ektor, a mama Koko, njegova draga prabaka, bila je Ektorova kćerka. Ektor je svojoj devojci napisao pesmu Ti pamti me. Miguel je morao nekako da pokaže Ektorovu sliku mami Koko, kako bi ga se setila. Srećom, Imelda i ostali rođaci uspeli su da ih izbave iz pećine. Imelda je odmah prepoznala Ektora. To je bio on, čovek koji ju je ostavio. Ali Miguel joj je onda rekao istinu. Pokušao je da se vrati tebi i Koko, ali De la Cruz ga je ubio. Za to vreme Ektor je počeo da iščezava. To se dešavalo mrtvima, ukoliko bi bili zaboravljeni. Mama Koko morala je da vidi Ektorovu sliku da bi ga se setila, ali slika je sada bila kod De la Cruza. Miguel, ako ti pomognemo da uzmeš sliku, vratit ćeš se kući. Nema više muzike, upitala je Imelda. Porodica je najvažnija, složio se dečak. Potom su se svi ušunjali na predstavu koju je Ernesto organizovao. Kada se susrela sa njim, Imelda ga je mlatnula cipelom. Ovo ti je jer si ubio ljubav mog života. Sateran u ćošak, Ernesto je pokušao da se ratosilja Miguela, ali videokamera ga je snimila i publika je otkrila njegovo pravo lice. Za to vreme Ektor je počeo da iščezava jer je Koko bila stara i počela je da ga zaboravlja. Miguel je morao da se vrati kući pre svitanja. Imelda je na kraju dala Miguelu svoj bezuslovni blagoslov, a on je uspeo da se vrati u zemlju živih. Nije imao sliku, ali je ipak postojao način da navede mamu Koko da se seti Ektora. Dečak je dohvatio gitaru i zasvirao joj Ti pamti me. Licem njegove prabake polako se razlio osmeh. Moj tata mi je pevao tu pesmu, promrmljala je. Mama Koko sačuvala je očevu sliku u kutiji. Sećanje na Ektora ostaće sačuvano, a Miguelova porodica shvatila je da je muzika bila dečakova sudbina i više nikada nije stajala na putu njegovom snu.